A šta ovo deca srce? Evo da, osim inače poklone, porukice koje deca pišu i mi se kačemo na ovaj ram, samo eto, svako od njih napiše neku porukicu. Evo malecka piše. Šta pišeš, Maćo? Jao, što je lepo. A ovo je srce. Dobro, to, idemo dalje. Da, evo imamo proizvode. Vidjet ćete da ima, postoje različite, ovo su olovčice neke gde se nalazi seme, gde ljudi mogu kada kupe olovčicu izvade seme i zasade, zato se i zove za sada život budi heroj. Da? Inače, slogan ove kampanje, ove godine jeste biti heroj. Bravo. Imamo kišobrane, imamo različite knjige za decu, to je već dugi niz godina se i ovaj, oni baš i preko nas i prodaju. Imamo bedževe, evo baš u duhu današnjih kampanje biti heroj. Da. Šoljice, imamo isto tako i ove posljedice za čaj, slagalice koje se inače zove Pruži korak, pošto je bila kampanja Dobro Pruži korak, verujem da ste upoznati svi. Kišobrani, imamo ove čajeve, to su prirodni domaći čajevi. Bravo, sve sa znakom Nurdora. Tako, Pruži korak čoveče, bravo, tako, memo. Ovo su kartice, kartice. Da. Imamo ove blokčiće, isto ovi notici koji su inače jako simpatični. Dobro. Godišnje kampanje, kapice, majčice za dete, vize, odrasle, šalove, sve nas, i imamo i kabanice. Bravo! Evo ti ruka, samo napred. Kako se zoveš ti? Bravo. A ti kako se zoveš? Svaka čast. A vi ste muška podrška. Da. Kako se zoveš? Slobodan. Bravo. Dobra ekipa. Pa dobro, naravno. Bravo, svaka čast. Samo napred. Hvala.